U našem studiju je Strahinja Jeftić, fudbaler Trepče. Dobrodošao, Strahinja. Bolje vas našao i hvala vam puno na pozivu i što pratite rad i uspjehe fudbalskog kluba Trepče. Pa evo, počinjemo od toga. Hvala na ovim lijepim rečima kada je u pitanju naš rad. Naravno, mi imamo tu ulogu da pratimo sve oblasti, ali fudbal je ovdje posebno značajan, pre svega zbog Trepče, zbog njene tradicije i tako dalje, i želimo da damo pun doprinos onome što vi radite. U svakom slučaju, vi se borite, uspjeli ste dosta toga da promijenite, imate odlične rezultate i evo još jedno kolo je do kraja ovogodišnjeg prvenstva. I odmah da kažemo, u ovom ste igrali nerešeno sa Slogom, odličan rezultat, osvajači ste Kupa Kosova i Metohije, pa evo da malo napravimo jedan pregled tih rezultata. Naravno, u subotu smo igrali protiv šampiona naše lige, koja je Sloga iz Kraljeva, koja je jednu godinu igrala Šumadijsko-Rašku zonu i evo već nakon godinu dana se vraćaju u Srpsku ligu Zapad. Ja im na tome čestitam ovim putem, na fair borbi, na lepom gostoprimstvu i još jednom kažem, poželio bih sve najbolje u daljem takmičenju Srpske lige Zapad. Bila je utakmica, što da kažemo, otvorena i jako lepa za gledanje, dosta šansi s jedne i s druge strane. Na kraju, mislim, i najrealniji rezultat, 1-1, zadovoljni svi. Rešeno je mnogo pre ove utakmice i njihov odlazak u Srpsku ligu i naš opstanak u Šumadijsko-Raškoj zoni. Znači, nije imala neki značaj. Nije imala neki rezultatski značaj, ali je bilo ono jako lepo vreme. Njima dodala pehara, čestitke od Saveza i napravili smo im jedan špalir, te smo ih pozdravili i poželili im sve najbolje u Srpskoj ligi Zapad. Onako kako i dolikuje pravim sportistima, naravno. Svega, evo i mi čestitamo fudbalerima Sloge. Moramo da kažemo da Sloga i Trepče imaju dugu tradiciju u toj sportskoj i prijateljskoj saradnji. Nekada, u ono vreme stare Jugoslavije, to je bilo čuveno nadmetanje, velike derbi utakmice Trepča Sloga. Dakle, ali to je bilo na terenu, a inače van terena uvek je vladalo pravo sportsko prijateljstvo. Apsolutno se slažem sa vam. Da napravimo pregled i ono što se dešavalo u nekim drugim utakmicama. Bilo je tu malo i padova, oscilacija u rezultatima? Pa bilo je, da kažem, jedan turbulentan period, što zbog povreda, odsustva igrača, povrede. Znate, imamo jako kratak spisak igrača na koje može da se računa, tako se kaže. Imamo dosta mladu ekipu, ja mislim čak jednu od najmlađih u ligi, gde svaku utakmicu počinjemo sa 4 do 5 bonus igrača. To su igrači 2005-2006. godište i mlađi. Tako da sa tog aspekta ja mislim da smo jedna od najmlađih, ako ne i najmlađih ekipa u ligi. Ali to nam zaista nije predstavljalo problem da osiguramo opstanak, što je i bio cilj ove sezone, da se obezbedi opstanak u ligi, tako da bilo je i loših rezultata, bilo je i dobrih rezultata, ali sve je to deo fudbala, deo sporta. Da. Nakon niza pobjeda za redom došli su ti neki malo loši rezultati. Na to je uticalo i stanje u klubu. Moramo da kažemo, finansijski problemi su pre svega tu vrlo bitni. Nema se dovoljno para, to ne može da podmiri ni opština, ni ustanova za omladinu i sport preko koje ide finansiranje. Tako da nemate sredstava za neko pojačanje koje je bilo ovako ozbiljnija, ali zahvaljujući toj kompaktnosti u ekipi, radu uprave na čelu sa gospodinom Ujarevićem, trener Vukićević, vaša Sloga je učinila svoje i vi ste to izborili opstanak. To je pre svega jedno drugarstvo koje datira mnogo vremena unazad, tako da to je ono što nas je držalo sve vreme zajedno, da kažem žargonski, da se ne raspadnemo, da se izborimo, da izdržimo do kraja i da ovo prvenstvo onako fudbalski lepo privedemo kraju kako i zaslužuje fudbalski klub Trepče. I da se očuva to ime, da se očuva klub, da bude aktivan, i to je ono što je najbitnije, da animira mlade. To će se desiti narednih godina, siguran sam, zahvaljujući takvom pristupu. Da sada kažemo nešto o osvajanju Kupa Kosova i Metohije. Osvajanje Kupa Kosova i Metohije za nas je, da kažemo, predstavlja jedan imperativ da osvojimo taj pehar, što se kaže. Igrali smo protiv ekipe Fudbalski klub Glama iz Koretišta.
igrali smo u Žitkovcu, što je jako bitno za nas, gde nismo bili domaćini kao i u domaćoj ligi, odnosno kao u Šumadijsko-Raškoj zoni, gde smo domaći u Baljevcu, nego smo igrali u Žitkovcu, što je jako dobro za nas, dobro za naše ljude ovde, da mogu da dođu, pogledaju i vide kako igra fudbalski klub Trepča. Pobedili smo rezultatom 3-1 i ovim putem bih pozdravio igrače i stručni štab ekipe Glama iz Goretišta na jako dobroj i pruženoj igri, fair borbi. Nažalost, jedan je pobednik, odnosno na svu sreću to smo bili mi i sada idemo dalje u pretkolo Kupa Srbije. Kako pripunjaš Žitkovac, igrali ste sa Mokrom Gorom i to je opet jedan lep događaj. Ja mislim da je to jedina utakmica u Šumadijsko-Raškoj zoni gde mi možemo stvarno biti na svom, da kažemo, domaćem terenu i to je bilo protiv fudbalskog kluba Mokra Gora. To je bilo, mislim, pretprošli vikend, nisam najtačnije onako siguran, mislim da je bilo to pre dve nedelje. Golovi su izostali, 0-0 je bio rezultat, ali jako dobra igra sa obe strane. Igralo se u nekom trenutku da niko ne izgubi. Da. Opet, tu smo pred domaćom publikom, nismo želi da se obrukamo, ni oni nisu želi da se obrukaju, jednostavno vodili smo računa kako se pomeramo, kako stojimo, pa ako se stvori neka šansa za pogodak. Lepa utakmica i utakmica za uživanje. Naravno, naravno. Imali su šta da vide naši gledalci. Da, složit ću se sa mnom da je uvek vrlo bitno da istaknemo upravo rad tih klubova i njihovo postojanje u drugim sredinama na Kosovo i Metohiji. Mokra Gora je ta koja je nakon Trepče izborila tako neki svoj status u fudbalu, ali je mnogo bitno podržati i ove klubove koji su mnogo manji, žive i rade u teškim uslovima u drugim sredinama. Apsolutno. Mokra Gora je, na primjer, u početku ove sezone imala jako, jako loš start, gde se nije znalo kako će završiti sezonu, ali na svu sreću doveli su par dobrih igrača, napravili su jako dobar kostur. To su sve iskusni igrači, ekipa koja dugo igra zajedno, poznaje se dovoljno dobro i uspeli su, hvala Bogu, da izbore opstanak u Šumadijsko-Raškoj zoni. S druge strane, imamo i klubove južno od Ibra koji se takmiče u njihovoj tamo zoni jug. Nisam siguran, nisam ispratio kako je stanje, kako je tabela u njihovoj ligi, ali kao što ste rekli, mnogo je teže i za funkcionisanje, i za treniranje, i snabdevanje sredstva, nego, da kažemo, u ovom slučaju kod nas. Nije ni kod nas toliko sjajno kao što ste pomenuli pre, ali borimo se. Jedan jako težak period je iza nas, prethodnih godinu dana, znate sve šta se izdešavalo i to je uticalo i na igrače, i na stručni štab, pa i na lokalnu samoupravu, da jednostavno nije bilo sredstava u prolećnom delu da se obezbedi ta neka finansijska podrška, što ja razumem, ali opet na svu sreću mi smo još pre početka play-offa smo uspjeli da obezbedimo i matematički opstanak, tako da taj neki rezultat nas je držao sve do kraja i da ovo privedemo kako treba. I kraj je u subotu, poslednja utakmica. Poslednja utakmica u subotu, igramo protiv ekipe Šumadije iz Kragujevca. Ja se iskreno nadam i pozivam sve svoje igrače i kolege iz tima da se skupimo za tu utakmicu. Ja sam siguran da hoćemo, jer Šumadija nam je jedan veliki dužnik. Imali smo peh da pre možda 3 ili 4 kola unazad igramo isto protiv Šumadije, gde smo bili desetkovani sa 12 ili 13 igrača, smo otišli u Baljevac. Dosta igrača iz prvog tima nije igralo i naravno to se odrazilo na rezultat. Izgubili smo rezultatom 0-4, tako da su nam veliki dužnici. Ja se iskreno nadam da ćemo sezonu završiti pobedom protiv Šumadije. Da, i da to bude kruna ipak uspeha ove sezone. Uspeh je ovo što ste vi uradili. U jednom trenutku ste čak došli do onog gornjeg dela i to u jednom trenutku smo bili prvi na tabeli. Da, jeste, i to je ono što je najbitnije. Nakon toga se desio taj period krizni, ali ste ostali u ligi i u svim tim okolnostima treba čestitati. Sve čestitke igračima, pre svega tebi i tvojim drugovima, upravi, treneru Vukićeviću, i ja vam želim uspeh, naravno, i u kupu. Koliko god mogli da dogurate, to je ipak malo teže takmičenje, a naravno što se tiče ovog ligaškog iduće godine još mnogo boljih rezultata.
Hvala vam puno što kažu moji saigrači. Borit ćemo se za Evropu, ako Bog da, kroz kup Srbije. Šalim se, šal na stranu. Ne mislim da nemamo šansu. Zašto da nemate, bar ta mašta na kraju kraja. Ko zna šta se može Bog da nam donese. Možda mi prođemo i to pred kolo, pa budemo igrali šestinu finala kupa Srbije, gde možemo da dočekamo neki timovi super lige. To nikad se ne zna, fudbal je nepredvidiv. Tako, i ono što je najbitnije, da imamo jedan lep sportski događaj. Apsolutno, se slažem s vam. Strahinja, hvala na ovom gostovanju. Hvala vam na poziv još jednom.